Dobar dan, dobri ljudi i dobrodošli na naše zajedničko treniranje na Shopsteru. Leto je uveliko tu, ali to ne znači da je kasno da svoju figuru sredite, već je sada pravo vreme ili da održavate svoj fizički izgled ili da se realno spremite za sledeće leto. Svakako, trening je uvek dobrodošao, a trening za noge je svima i uvek jedna super aktivnost. Zato ćemo mi danas za ovaj trening koristiti ring elastičnu traku za noge i tegiće za noge sa čičkom. Oba ova rekvizita možete pronaći na shopster.com, a dobro obratite pažnju šta još sve postoji od ring opreme za trening, jer se spremaju lepi popusti za ljubitelje fitnessa. Hajde odmah da krenemo sa vežbama. Za početak ćemo uzeti elastičnu traku i ovu traku ste sigurno sad više puta videli na različitim nekim reklamama, Instagramu i tako dalje. Šta je fora sa ovom trakom? Fora je sa ovom trakom da vam ona pruža otpor. Znači, kad vi radite bilo koju vežbu sa njom, ona vam pruža dodatni otpor i na taj način dodatno uključujete svoje mišiće, oni imaju dodatan napor i otpor i tako se mnogo više opterećuju i samim tim grade i oblikuju. Traku stavljamo tako što bukvalno uskočimo sa obe noge u nju, povučemo je malo iznad kolena, znači ne mnogo gore, ne ni na kolena, nego malo iznad kolena i evo, ona meni sad već pruža otpor. Do ovde mogu ovako prilike da raširim noge da mi bude okej, ali ako ih malo više širim i širim, meni je sve teže i teže jer me ona tera da mi se noge skupe. Vidite, evo, meni su mišići sad napeti, ja kad ih pustim, meni traka potpuno povuče noge. To je sad poenta ove trake. E sad, postoji više različitih vežbi koje možemo da uradimo sa ovom trakom, a sada ćemo da radimo jednu klasičnu vrlo. Idemo u blagi čučanj i hodamo u stranu sa trakom. Znači, blagi čučanj i hodamo lagano, kontrolisano u stranu. Kada dođete do kraja, odnosno uradite 4 koraka, ispravite se i idemo opet na drugu stranu. Sada ćemo zajedno ovu vežbu da uradimo u 8 ponavljanja. Spremite se i krećemo. Znači, blagi čučanj i 1, hop, 2 i 3 i 4 i ispraviš. Idemo dole, hop, i 1, 2, 3, 4 i ispraviš. Ovo je bio 1, idemo još 7 puta. Hajmo, hajmo, treba da vas peče ovde zadnjica. 4. I idemo dole. Znači, nismo u dubokom čučnju, u vrlo smo blagom čučnju. I 3, 2, 3, 4. Ispraviš, idemo u drugu stranu. I 4, znam da vas boli, i mene boli, i mene peče zadnjica. Idemo druga strana. Četiri, idemo 5, i hop. Ispraviš, i druga strana. I 6, hajmo, hajmo, možete vi to, osmeh na lice, bit će vam lakše. I druga strana. I još 2 su nam ostala, hajmo, 2, 3, 4 i dole. I idemo poslednji, 1, 2, 3, 4, staneš, ispravi, ispravi još jednom, vrati se u stranu, 3 i 4, ispravi. Možeš slobodno sam malo da spustiš traku i protreseš noge, verujem da vam trnu noge kao i moje. Ali to nije sve, imamo još jednu vežbu sa trakom. Po istom principu, traka je, znači, ide na noge, odnosno noge idu u traku. Nju navučemo do kolena i radimo već jednu poznatu nama vežbu.
To je čučanj, noga nazad, ali sada nam sama traka praktično stera da vratimo nogu. Znači, malo smo u širem stavu, odnosno traka mi daje do ovde, ali ja ću malo da raširim stav. Neće biti sasvim širok stav za čučanj. Idem čučanj i noga nazad. E sad, da biste vi podigli nogu nazad, morate da dodate dodatnu snagu kako biste mogli da podignete nogu unazad. Zato služi traka, zato je ona dobra, jer vas ona bukvalno tera da vratite nogu, a vi joj pružate otpor. Idemo sada zajedno da uradimo 8 ponavljanja. Idemo. I čučanj i noga nazad. Hop. 2. Znači, jako je bitno da se stegnete kad radite sa trakom. 4. I 5, 6, 7, idemo još 2, hop, i hop. Bravo, ljudi. Protresite nogice i sad idemo opet sa trakom, ali na strunjaču. Šta to znači? To znači ćemo traku ponovo da provučemo kroz noge, ali ćemo sada nogu da vučemo u stranu i dodatno ćemo da aktiviramo spoljni deo gluteusa. Pošto smo na podu, znači traku stavljamo na noge, provlačimo ih opet, opet vučemo traku do kolena i idemo u klečeći stav i budemo skroz stabilni na sva četiri uda, praktično, tako da kažem. I podižemo, znači, nogu u stranu koliko možemo i vraćamo. Vučemo nogu u stranu i vraćamo. Ovde je jako bitno da se dobro stegnete, kako vas ne bi poremetilo ovo pa da vam padne noga ovako, nego da kontrolišete ceo pokret. Idemo sada da uradimo 8 ponavljanja na jednu nogu, 8 ponavljanja na drugu nogu. Idemo zajedno i 1 i 2 i 3 i 4 5 6 još malo 7 i 8. Bravo, ljudi, idemo to isto drugom nogom i 1 i 2 i 3 4 5 6 7 i 8. E, vidite sad kako jedna mala, ne mogu kažem ni spravica, nego mali rekvizit, vrlo male, vrlo jednostavan, može da vam da dobar otpor kako bi se vaši mišići dovoljno aktivirali. Sada ću traku da zamenim ring tegićima za noge. Evo ih. Moji tegići konkretno imaju 2 kg. Naravno, na Shopsteru možete nabaviti ringove tegiće i sa manjom kilažom, odnosno sa kilogramom, a možda i sa većom. Tako da, moj predlog je da odete na shopster.com. Prednost ovih tegića za noge je što možete realno ih koristiti i za ruke. Što bi se reklo, jednim udarcem dve muve da udarite. Tako da, vrlo su ekonomični, možete da koristite i za ruke, pošto su praktični, mogu da vam stanu u ruke da radite vežbice za ruke sa ovim tegovima, a možete da ih koristite i za noge, zašto i oni u stvari jesu. E sad, dobro obratite pažnju, znači, na kilažu tegića, birajte ih, nemojte po boji, nego ih birajte po težini u odnosu ono što vama treba. Tako da idemo sada da radimo vežbice za noge sa tegićima, ali vežbice koje nisu baš tako jednostavne, iako izgledaju vrlo jednostavno kao one malo pre. Znači, mi smo naslonjeni na bok. Telo nam je potpuno jedno ravni, sve na 90 stepeni. Moje butine u odnosu na moj stomak su pod pravim uglom i noge su pod pravim uglom. Samo da se namestimo, evo ga. Tegići su na nogama, idemo da targetiramo ovaj ovde deo gluteusa, znači spoljni deo gluteusa, tako što podižemo nogu i spuštamo dole. Stopalo je sve vreme u fleksu i sve vreme
vodite računa da vam ne padne ovako na dole, nego da ostane u fleksu kako bi ste tačnije i preciznije targetirali ovaj mišić. Idemo zajedno da uradimo 10 ponavljanja. I 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, 8, 9, 10. Bravo ljudi. E sad, idemo isto tom nogom. Isto je, znači, isti je princip, sad samo podižemo nogu u napred. Idemo ponovo, 10 ponavljanja, stopalo je dalje u fleksu, osjećate kako vam radi gluteus. I 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, 7, 8, 9, 10. Bravo ljudi. I idemo sada isto to sa nogom dole. Podižemo je znači na gore. 1 i tako do 10. Krećemo i 1, 2, 3, 4, stegni se, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bravissimo ljudi, idemo sada sve to na drugu stranu. Znači, ležemo na bok, podbočimo se rukom pod glavu, sve na 90 stepeni, svaki pokret potpuno kontrolišemo i znači, podižemo nogu na gore i dole. Idemo zajedno 10 ponavljanja, 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Idemo, druga vežba je bila noga napred. Idemo 10 i 1, 2, vuci, vuci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, još malo, 9, stegni i 10. I poslednja vežba, spremi se, 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bravo ljudi. E, sad ćemo skinemo tegove da se malo istegnemo. Noge su nam se opteretile, zadnjica takođe. Iako vežbe izgledaju vrlo lagano, iako ovite gići i ova traka ne izgledaju kao neki bauh, jel tako? Nego izgledaju onako kao neki mali rekviziti koji nisu tako strašni za korišćenje. Verujte mi, ako pravilno radite vežbe, ako redovno radite vežbe, onda će vežbe sa ovim rekvizitima biti više nego efikasne. Pošto nas najviše zadnjica boli, sad ćemo jedno kratko brzinsko istezanje. Znači idemo noga sa strane, suprotna ruka ide na tu stranu i vučete koleno ka grudima. Treba da osjetite kako vam se spoljni deo zadnjice isteže. Zadržite par sekundi u toj pozi. Još malo drži, znači ako ne osetite da vam se isteže zadnjica, slobodno još primaknite koleno, to će dodatno da vam istegne zadnjicu. I idemo sada, ta ista noga ide preko, kao neki poluturski sed. Znači preko druge noge, noga vam je gore kao što vidite, idete dole i istežete se. Zadržite par sekundi na toj pozi.
idemo isto to sa drugom nogom, znači noga u stranu, istegnete se malo, vučete koleno ka grudima. Zadržite par sekundi. Idemo noga preko. Idemo dole. I pustite polako. E, vama ako treba još malo istezanje, vi se slobodno još malo istegnite. Ako mene pitate, dobro protresite noge i odmorite ih, jer nas već sutra čeka novi trening na Shopsteru. Do tada mi sve vaše želje, predloge i zamerke pišite na treniraj@shopster.com. Vidimo se!